Ansambl teatra 91 jutros je stigao sa putovanja iz Vojvodine, tačnije gostovali smo u Vršcu i Novom Bečeju. Publika je imala prilike da vidi našu redovnu predstavu sa repertoara, to jest Večeru budala u režiji Branislava Nedića. Vršac je bio u goste kod nas prošlog meseca i evo došao je moment da i mi odemo kod njih sa našom predstavom, a u Novom Bečeju smo nakon, da kažem, novo ostvarene saradnje prošle godine gde smo učestvovali na festivalu. Ove godine otišli i odigrali predstavu Večera budala i njih ćemo očekivati u toku maja meseca da nam dođu goste. Predstava je odlično primljena od strane publike. Vršac je naravno profesionalno pozorište, tako da im je publika odlična i odlično je propratilo sam tok predstave. U Novom Bečeju, šta reći, ista situacija, oduševljenje publike, naši mogu reći da nisu za zanemarivanje, odigrali su kao i pravi profesionalci i eto, to je jedan uspešan poduhvat i jedno uspešno putovanje ansambla Teatra 91.